Dobro večer svima. Čestitam mojim momcima na karakteru koji su pokazali u ovoj utakmici. Čestitam i Zvezdi, bila je fer utakmica. Navijači su bili korektni celu utakmicu. Naši navijači nas bodrili sve vreme, u velikom broju su došli na njihov stadion, tako da s te strane im dugujemo zahvalnost. Mi smo dali sve od sebe u ovom trenutku, ušli dobru utakmicu, mnogo bolje nego prošli derbi, pokazali da smo tu negde sa njima, da smo, iako ste i vi svi komentarisali i bili su razni komentari, mi smo danas pokazali opet sem jednog derbija od koliko sam ovde, koji su oni bili bolji, ostali su bili egal, nekad neko malo bolje, nekad malo loši, nije bilo mnogo šansi. Teška takmičarska utakmica, mi smo imali svoje šanse, svoje situacije, pogotovo 100% šansu u ovakvim utakmicama morate da rešite ako hoćete da pobedite. Nažalost, nismo pobedili, nismo srećni zbog toga, razočarani idemo, ali opet ponosni, jer ovi momci su pokazali karakter od početka do kraja utakmice. Hvala puno. Hvala gospodine Stanoviće, izvolite, možete početi sa pitanjima. Gospodin Rajko Delibašić. Rajko Delibašić, Srpska televizija, Čikago. Gospodine Staneviću, da vas pitam, vaša statička postava je bila dosta dobra. Međutim, radilo se o tome da vam treba pobjeda. Da li ste pri kraju utakmice morali biti ofanzivnije i da li ste trebali možda izmjene da izvršite ranije, pogotovo što ste to uradili možda u zadnjim minutima kad je utakmica već završavala? Pa evo, vi mi kažete, pomozite mi, pa recite mi šta bi vi uradili kao ovaj, kako se zove, moj... Pa riskirao bi. Molim? Riskirao bi, kažem. S kim? Ofanzivni? Pa mi smo imali 100% šansu, prvo poluvreme, a igrali smo sa defanzivnijom postavom nego prošlu utakmicu. Igrali smo dosta ofanzivnije, bili mnogo opasniji od njih, oni nas nisu stvorili ni jednu šansu. S druge strane, uveli smo Markovića, igro je Quincy Manning, ne možete drugačije da krenete. Treća stvar, imate problem, možda vi ne znate da mi imamo neki problem, možda ne znate da je da mladi Terzić ne može izdržati, a mi moramo da ubacimo bonusa, razumete? A moramo da zatvorimo nekog na krilo, tako da imamo situaciju da neko ne može da izdrži, potrošio se, imao je previše sprinteva, tako da to su realne stvari. Druga stvar, ne možete da igrate koliko vam protivnik dozvoli. Kao što mi njima nismo dozvolili da nas nijednom ugroze, tako i oni su igraju, i oni su dobra ekipa. Vi hoćete, a nekad ne možete, ali tako. Imali smo svoje šanse, imali smo situacija više nego šanse, jednu 100% šansu u ovakvim situacijama, situacija koja rešava prvenstvo, ali tako. Nažalost, nismo uspeli, oni su isto dobra ekipa, tvrda, i tako da i njima nije lako dati gol i stvarati šanse. Zadovoljan sam da oni nas nisu ugrožavali, da smo ih potpuno neutralisali ovde na njihovom stadionu i po mom mišljenju bili konkretnija ekipa tokom cele utakmice. Sad nije lako da, razumete, nismo mi da dođemo ovde i sad da pobedimo 0-3, nije to baš tako. Tako da, hteli smo, želeli smo, ali nismo mogli, imali smo Milovanovića od napadača koji je ušao, ali tako, koji je mlad dečko, koji je bonus takođe, tako da, to je to. Ako se složimo da ste zadovoljni vi, možda i kolega Stanković... Nisam ja zadovoljan, ko je rekao sam zadovoljan? Pa sad ste rekao. Ja rekao da sam zadovoljan. Da li je, mislim, ponašanje prvi put bilo igrača onako primerno i da li je suđenje po vama bilo vrlo korektno? Pa ponašanje je uvek bilo primerno. Ne znam, kad smo mi imali, evo, kad je to bilo loše ponašanje? Na bilo kom derbiju našem. Je bio neki problem, bilo koji derbi koji smo igrali. Kažete mi vi, pošto kažete da prvi put bilo dobro ponašanje, nije tačno. Znači, ponašanje je uvek dobro nas, na terenu nekad smo mi malo agresivniji pored klupe, nekad malo manje, ali igrači su uvek bili korektni i nikad to nije bio problem. Niti smo ni prošli derbi, ni pretprošli, ne znam zašto pričate nešto što nije istina. A druga stvar, mogu da kažem da je i suđenje kao što je svaki derbi do sada bilo dobro. Da li smo rekli prošli, pretprošli ili bilo koji. I kad sam ja komentarisao bilo šta loše vezano za suđenje tada. Ja sam komentarisao neke druge stvari, ali to vi analizirajte. Vi analizirajte, pošto znate kako je šta analizirajte, a ja ću da pričam o drugim stvarima. A vi analizirajte da li je bilo suđenje danas dobro ili bilo kad. Ja sam zadovoljan kako je danas bilo suđenje. Izvolite. Bojan Marinković, Blitz Sport.
Zvezda je ostala na plus dva odnosu na vaš tim, da li je time prvenstvo rešeno? Pa eto, vidite, gde mi živimo i kako mi funkcionišemo, kad vi kažete 7 kola pred play-off, 7 proplasenih ekipa, kažete da je rešeno prvenstvo. Onda vi znate nešto više nego ja, tako. Tako da, eto, ako vi mislite da je rešeno, onda tako mislite. Mi se ne predajemo od prvog dana. Vi ste mislili svi da je rešeno bilo i kad smo počeli ovo prvenstvo. Niste verovali, niko nije verovao ovde da ćemo da ovek se zove, pošto Zvezda 5 godina je izgubila jednu utakmicu. I naravno da ste verovali da će opet tako da bude. Nije tako. Tu smo, ne damo se. Ne damo se. Ne damo se do kraja. Da znate samo. A sad, da li će biti, kako će biti, znam da je teško da izgubi Zvezda. Trebalo je danas da igramo na našem stadionu, pred našim navijačima, punim stadionom. Nažalost, nismo. Ali sve ćete vi da relativizujete i da kažete kako mi kukamo i kako pričamo i kako stalno uvek kukamo i kako... Pa, neko, ja pričam, suštinu treba naći. Ali dobro, šta da radimo. Tako da... To je to, ne znam šta da vam odgovorim, što se mene tiče, prvenstvo nije rešeno dok ne bude bukvalno do posljednjeg kola, ako imaju više bodova i matematički bude rešeno, mi se ne predajemo. Gospodin Blajić. Slažete li se da je Nemanja Miletić sjajno sarađujući sa Vujačićem i sa Miljkovićem bio i najbolji akter ovog derbija i kako komentarišete sa druge strane da... Fudbaler koji je postigao 30 golova u sezoni, već drugi derbi, ne šutne ni na gol. Ne uđe ni u šansu. Pa dobro, ali imate preko puta, imate najboljeg strelca Evrope, je li tako? Ohja. Pa ne da nije šutno, nego nije prišao gol. Imate izvaredne napadače, Kataja, Ivanića, koji nisu prišli gol. Nije lako. A kakvi su igrači? Znate... Derbija je težak, znate, čitam, nismo ni mi, ni Manchester, ni Liverpool da igramo fenomenalan derbi. Mi smo jedni srpski, dva srpska kluba koja su igrala osminu finala i to moramo da respektujemo, i nas i njih. A ne možemo da budemo baš kao Manchester i Liverpool i da to puca i da to izgleda tako kako izgleda Satin ili Real i ne znam ko, Barca. Nismo mi, nemojte da se hvatate i da pravite komparaciju sa njima, molim vas, znači, mi smo čudo, znači, mi odmah mislimo da to treba tako, pa nije tako, nemo mi baš taj kvalitet da to tako baš izgleda. Ali teško je, nije Ricardo, naravno, nije borio se, bio je bolji nego prošli derbi, ostao je na lopti, bio je opasni s te strane, čuvao je više loptu, ali je teško bilo, teško. Imate Dragovića i malog ovoga Erakovića koji je izuzetno napredovao, tako da oni su dobri isto, dva centralna, naši Miletić i Vučić su bili fenomenalni. Teško je, znate, nije lako, nije lako. Hvala, izvolite. Mario Marić, portal Telegraf. Da li smatrate da je Partizan više zaslužio titulu od Crvene zvijezde s obzirom na to da ni jedan derbi ove sezone nije dobio? Pa znate šta, pa oni su dobili jedan derbi i sve ostali su nerešeni bili. Je li tako? Prošli derbi smo bili bolji, vodili, igrali našem. Drugo, mi igramo već drugi, treći derbi za redom na njihovom stadionu. Da li vi smatrate da mi nismo zaslužili da budemo prvi u play-offu posle onih stvari koje su nam se dešavale da igramo na našem stadionu? Je li vi to smatrate? Evo, kažete mi otvoreno. Ste iskreno? Iskreno. Ne smatram. Ne smatram, pa dobro, drago mi je, pa zato što vas 70% ima u Srbiji koji ste crveno-beli i zato se pravi takva priča cela ovde. I zato je nama mnogo teško se borimo sa svima vama ovde, jer pričate i pravite se relativizacija svih ovih stvari kad kažemo za Čukarički, kad je bilo to ili kad kažemo za Napredak, onda vi relativizujete i kažete kako mi kukamo i kako to i onda tako ide. I pošto vas je 70% cele Srbije ovde, svi ste ovde, ne znam ko je ovde, svi ste vi zajedno, onda naravno tako gledate, tako da ja ne gledam tako. Mi smo egal, kažite mi, ako ste opet, pošto ste iskreni ovako i realni, jer je Zvezda bila u svim ovim derbijama jedan derbi bolji od nas, možda na našem stadionu, pa oni zaslužuju da budu prvi. Gledajući ova tri ove sezone, bila je prethodni bolja. Koja je bila bolja? Na našem stadionu gde smo... Ne na vašem, nego 2-0. Tako je. Jedini derbi gde je Zvezda bila bolja, gde smo mi otišli posle Sparte tri dana posle utakmice. Kažete mi da nije možda kup bila bolja. Kažete mi da nije bila na našem stadionu gde smo vodili do 80. minuta i kako smo igrali. Nema veze, utakmica igra 90 minuta. Da nisu možda oni zaslužili više nego mi. Kažite mi, jesu nešto više od nas uradili u Evropi. Kažite mi, jesmo 28 kola mi bili prvi. Kažite mi to. I ko je zaslužio?
tu smo negde, ne kažem, ja ih poštujem izuzetno i Dekija i poštujem njihovu ekipu i mislim da su sjajan tim. Ja to nikad nisam rekao. I oni su sjajan tim, imaju sjajni igrači i sjajnog trenera i dobro su gurali Evropu, a nismo ni mi loši. Nemojte, molim vas. Znam da vas je mnogo, ali nismo loši i nismo da nismo zaslužili. Mi smo mnogo više zaslužili nego što nam je dato. A vi ako ste, ako hoćete da budete realni, kao pravi realni zvezdaš, onda kažite da li je bio tu penal, da li je bio ovde crveni karton, da li je bilo ono i da li bi migali na našem stadionu. Ne znam, možda bi izgubili 0-3 na našem stadionu, ali je drugačije kada je naš stadion pun, razumete. Nije lako. Hvala. Hvala vama. Hvala vama. Dobro večer svima. Ne bih se složio sa tobom zato što smo mi, kada si rekao da tako igrali, ovo je isti sastav koji je dobio Partizan 2-0 u prošloj utakmici, znači ne verujem šta smo mi drugačije krenuli ili igrali, pa da možda kažete da smo izveli neki drugi sastav pa da smo se branili ili ne. Jednostavno, nismo odgovorili na dosta agresivnu igru, pogotovo u sredini terena gde je bilo dosta neiznuđenih grešaka, dosta poklon lopti. Videli ste i sami da je Partizan puštao prvih 25-30 metara da dođemo, da uđemo, tako reći, u sredinu terena. Dobro su zatvarali sve naše bitne igrače, ali pričamo o jednom derbiju pred 45-50 hiljada ljudi, derbi koji odlučuje titulu. Tako da, da me neko pitao pre utakmice da li bi bio zadovoljan nerešenim, ja bih rekao da ne. Ali pošto sam ja realan i volim da kažem ono što mislim, posle prvog poluvremena gde je bilo dosta neiznuđenih grešaka, ne mogu da kažem opet da sam zadovoljan nerešenim, ali je bilo više kontranapada u prvom poluvremenu od strane, da kažem, Partizana, nego celo ovo prvenstvo što smo mi dobili kontranapada, na iznuđene greške. Ali opet kažem, pritisak, derbi, odlučuje se titula. Ja mogu da budem zadovoljan kako smo priveli utakmicu kraju. Ne mogu da budem zadovoljan prvim poluvremenom, ali mogu da budem zadovoljan celokupnom pričom, jer smo odgovorili dosta jače u drugom, imali neki par šansi, ajde da kažem, ili pokušaja ka golu, tako da idemo dalje, tako se osvajaju titule. Izvolite dalje. Mario. Ne, Mario će. Dobro večer. Dobro večer, Mario Marić, portal Telegraf. Da li možete da kažete da vam je ovo možda najdraži bod u karijeri, s obzirom na to šta nosi, računajući igračku, naravno? Pa jedan važan bod u jednom lancu, jedna utakmica koju smo igrali i koju ćemo igrati. Mi smo bili na -5, je li tako? I uspeli smo da dođemo na +2. Sa još jednom odigranom utakmicom. Tako da, protiv direktnog konkurenta za titulu. Opet da me neko ne shvati pogrešno, ne mogu da smatram kao pobedu taj bod, ali kad sagledamo celu utakmicu, okej je, skroz je okej. Miloše. Gospodine Stankoviću, kad kažete da je derbi odlučio titul, da li smatrate da je trka skoro pa odlučena ili da ste možda 90% odrađenog posla? Pa ne mogu da kažem da je odlučena. Ali s obzirom kada smo počinjali pripreme u januaru, bili smo na -5 i čekao nas jedan paklen put. I ja samo razmišljam o tome, gde sam bio. I onda dođem u situaciju gde sam sada. Da sam došao u situaciju da se pitamo. Crna Zvezda kao klub, da se pitamo. Tako da, ja gledam pozitivno. Hvala. Darijene. Evo, samo sačekaj mikrofon. Nećeš. Da li ima još pitanja? Evo ima Bojan pre. Dobro, može i Darijene. Darijene.
Čime vas je to konkretno iznenadio Partizan u prvom poluvremenu? Niste imali rešenje za njihov taj bolok u srednjoj zoni ili sada ne ulazim stručno? Može, slobodno i stručno. Niste pravili situacije ni jedan na jedan ni više kao na levoj strani. Drugo, da me ne shvatite pogrešno, ali ovo najslabiji vaš prvenstveni derbi u globalu. I možda je jedno... Sa samom isto... Pa, dođemo do cilja pa ćemo onda da kažemo da li je bio najslabiji. Opet ne mogu da kažem, onaj prethodni derbi je bilo dobro jedno poluvreme, drugo poluvreme je bilo egal. Ovde je bilo lošije. Prvo poluvreme, drugo poluvreme je bilo egal. Imaš i protivnika koji isto ne želi da odustane. Ne želi da odustane, jednostavno kad si priterana leđima uza zid, imaš reakciju kao što smo mi bili na -5, mi nismo imali više prostora da idemo unazad. I nekad i psihologija uradi dosta stvari. Nismo odgovorili na duel u prvom poluvremenu, dosta neiznuđenih grešaka, jedan protivnik koji nas je sačekao u srednjem bloku, kako to kažu ovde stručno, iz naših grešaka dolazio do brze tranzicije do kontranapada. Jednostavno, nismo uspeli da uspostavimo niti pas igru, niti da dođemo u neku dobru šansu, nismo uspeli da zadržimo možda jednu ili dve lopte u napadu i to se odrazi, jednostavno te protivnik spušta dole, na svaku tranziciju se vratiš, opet krećeš na postavljenu odbranu. Svaki put kada smo uspeli da odsečemo loptu na njihovoj polovini, mi smo došli do neke situacije zanimljive u prvom poluvremenu. Drugo poluvreme je bilo pravo takmičarski. Hvala, Bojane. Bojan Marinković, Blic Sport, koliko ste zadovoljni suđenjem sudije Obradovića? Zanimljiva je situacija da je dao žute kartone... Zanimljiva situacija da je dao žute kartone i vama i vašem kolegi Stanoviću, a imajući u obzir uvertiru pre derbije gde Crvena zvezda nije bila njegov izbor. Opet će dobiti kaznu. Šalim se. Okej, nije bila laka utakmica, tako da mi ne smemo da komentarišemo suđenje jer ćemo dobiti kaznu. Nikola? Dobro veče. Dobro veče. Raković je opet odigrao odličan derbi. Kako ste vi danas videli njegovu... Monstruozan je bio, što bi rekli u Italiji. Strašno. Znači, baš onako strašno. Jednostavno je u nekim momentima izgledao kao da ima jedno 28-9 godina i jedno 300 utakmica iza sebe, kako je čitao igru, kako je zatvarao prostor, postavljanje, duel, otvoren teren, to što sam govorio da on i licem i leđima igra podjednako, znači kogoda mu napadne prostor iza leđa, da li je on okrenut licem ili okrenut, ovako on stiže, tako da je jedna sigurnost, mogu da kažem. Jedna sigurnost za sve nas i neko ko, rekao sam odavno, koji će napraviti izuzetnu karijeru. Da ne bude samo o pojedincima, kada se utakmica tako ne dogodi ono o čemu si, kako si je zamišljao i kako si je spremao, ja sam zadovoljan reakcijom u drugom poluvremenu, jer kada stvari ne krenu onako kako smo se dogovorili, kako smo je zamislili, bitno je da se ima reakcija, to se videlo u drugom poluvremenu. Izvoli, Dušine. Komentar na Dragovića, dva put je tražio lekarsku pomoć, dva put se vraća u igru. Da. Jedna fizička utakmica, dosta, imamo jedno 4 arkade otvorene, imamo... Nebitno je, ali jedna prava mučka utakmica, da, imao je otvorenu opet arkadu i on i Mića i Sale. Ne znam koji još se požalio, ali to je derbi. Jako i drago mi je zbog njega što on je borac, on je kao i svi, jednostavno ja mogu samo da budem zadovoljan što vodim tu grupu momaka. I u problemu smo ostali grupa. I znamo da je ovo samo jedan step do krajnjeg cilja koji imamo. A zaboravit ćemo sve utakmice ako uspešno dođemo do cilja. Da li je izmena Pičini Gajić na poluvremenu zbog povrede ili samo taktika? Pa, Pičini
se vratio, uradio je trenažni proces, ali je odigrao samo 20-ak minuta protiv Radničkog iz Kragujevca i sigurno da on nije imao snage za jedan takav ritam. Tako da je bila, ajde da kažemo jedna polu prinudna izmena da ne bi ušli u rizik. Tako da bitno je da su svi izašli na nogama kako treba. Ukoliko je to sve, evo, samo se očekaj mikrofon pa da završimo. Ne mogu, a da ne pomenem navijače, bili su fantastični tokom svih 90 minuta, navijali. Koliko je vama značila podrška sa tribina? Stadion je bio pun, stvarno je delovalo impresivno. I to je za jednu pohvalu. Evo, uspeli smo dva meseca, tako? Februar, kraj. I sada uspeli smo da dva puta napunimo Marakanu. To za mene predstavlja jedno stvarno veliko zadovoljstvo. I još veće zadovoljstvo im predstavlja kada publika, tvoja publika, primeti da si u problemu. I onda pojača još navijanje i pojača podršku i zajedno s tobom trpi na terenu. E, to je ono što mi ispuni srce do kraja. Moglo je, šta da očekuju, sada svi dobit ćeš 3-0, to će biti lagano i... Ne, prepoznali su i oni momenat i bili uz nas, nisu krenuli, da kažem ono, da bude rumors, kako se to kaže? Glasine, ono, da osjetiš ti tu energiju sa tribine kad je neko nezadovoljno. Ovde smo svi bili u problemu i izašli smo svi zajedno iz problema. Tako da, još jedna velika desetka za naše navijače. Ok. Je li to? Hvala vam.